Dobar dan svima. Nastavljamo sa matematikom i ovog puta ćemo obraditi nastavnu jedinicu redosled računskih operacija. Ovdje imamo jedan izraz sa dve računske operacije, oduzimanje i množenje. Ovo smo već radili i naučili smo da ukoliko imamo računske operacije množenje i oduzimanje, a nemamo zagrade, onda najpre množimo, pa onda oduzimamo. Znači, 24 pripisujemo, minus 6 puta 3, 18 jednako 6. Isto je i kad imamo računske operacije sabiranje i množenje, a nemamo zagrada, onda najpre množimo, pa onda sabiramo. 24 plus 6 puta 3 je 18, jednako 42. Idemo sad na zadatak koji će nam pomoći u obradi ove nastavne jedinice. U jednoj školi u prvom razredu ima 32 devojčice i 4 puta manje dečaka. Koliko učenika ima ukupno u prvom razredu te škole? Idemo najpre da postavimo izraz. U jednoj školi u prvom razredu ima 32 devojčice. 32. I 4 puta manje dečaka, pišemo plus 32 podeljeno sa 4. Evo ovdje smo postavili izraz, imamo dve računske operacije, a to su sabiranje i deljenje, gde su 32 devojčice, a dečaka ima 4 puta manje, pisali smo 32 podeljeno na 4. Šta ćemo najpre da odradimo? Znači, koju računsku operaciju ćemo prvo izvršiti? Ovdje u ovom slučaju prvo ćemo podeliti, pa onda ćemo tek sabrati. I idemo. 32 prepišemo, 32 podeljeno na 4 je 8 plus 8 jednako 40. Šta bi se desilo ukoliko bi drugačije računali? Znači da ne delimo prvo, nego da prvo saberemo ova dva broja. 32 plus 32 je 64, podeljeno na 4 jednako 16. Evo vidimo da je potpuno drugačiji rezultat. Znači, ovo je neispravno. Znači, ukoliko nema zagrada, najpre delimo, pa onda tek sabiramo. Znači, ovo je naša nastavna jedinica za danas, redosled računske operacije. I naučili smo da ako izrazimo dve računske radnje, sabiranje i deljenje, a nema zagrada, onda prvo delimo, pa onda sabiramo. Isto je i ukoliko imamo računske operacije oduzimanje i deljenje, kao što je u ovom izrazu ovde. Šta radimo najpre? Najpre ćemo da delimo, pa onda da oduzijemo. 42 prepisujemo, minus 12 podeljeno na 6 je 2 jednako 40. Kako bi izgledalo kad bi drugačije radili? 42 minus 12 podeljeno sa 6. Da probamo najpre da oduzemo. 42 minus 12 je 30 podeljeno na 6 jednako 5. Vidimo da je ovo skroz pogrešno urađeno. Znači, nećemo ovako raditi. Šta smo naučili odavde? Ako u izrazu imamo dve računske radnje, oduzimanje i deljenje, a nema zagrada, onda prvo delimo, pa onda oduzimamo. I na kraju imamo jedan zaključak. Računske operacije množenje i deljenje, ukoliko nema zagrada, imaju prednost u odnosu na sabiranje i oduzimanje. To bi bilo to. Ostanite kod kuće i čuvajte svoje zdravlje.